Pa 8. marta je krenulo glavni pretres i odmah i odložen, kao što znate, glavni pretres Veljku Belivuku, ali u tom jednom danu što je bilo na suđenju, Belivuk i Miljković su ponudili tužilaštvu da budu svedoci saradnici, da ostanu u pritvoru, da puste sve ostale da se brane sa slobode, a oni će, eto, u svojstvu svedoka saradnika rešiti slučajeve rušenja u Savamali, ubistva Olivera Ivanovića, odnosno dati informacije o rušenju u Savamali i ubistvu Olivera Ivanovića i Vladimira Cvijana. I mediji su to preneli, ali su mediji prećutali da je on rekao da će dati audio i video dokaze koji potvrđuju njegove navode. Znači, nije samo govorio da on ima saznanja, nego da može i da prezentuje dokaze koji se toga tiču. Naravno, odmah je suđenje obustavljeno, nije taj glavni pretres, znači početak suđenja nije ni završen. To je odloženo jer jasno je da je to veliki problem. Ja sam kod vas gostovao, ako se ne varam, februar mesec 2021. godine, posle hapšenja Belivuka u jednoj emisiji, koja je imala dosta pregleda na YouTube kanalu, preko 250.000, ja mislim da je bila gledanost, tad sam i izjavio, znači, Belivuka Vučić nije hteo da uhapsi, uhapsili su ga Amerikanci, Belivuku mu je trebao mrtav. I jasno je da Miljković i Belivuk nemaju mnogo izbora. Koja je njihova alternativa? Znači, već 4 puta Vučić pokušao da ih ubije, pokušava da ih ubije u zatvoru. Znači, ili će biti mrtvi, ili im preti doživotna robija, ali doživotnu robiju neće dugo da robijaju, nikome ne treba da ostanu živi i u zatvoru će i posle te presude bi vrlo brzo okončali svoj život, tako da je praktično njima smrt zagarantovana i oni više nemaju šta da izgube. Oni su kao zver saterana u ćošak i jasno je da će trgovati sa onim što znaju, što su radili i što imaju. Odakle vam to da je Vučić hteo da ih ubije u zatvoru? Pa je bila i novinski natpisi, sami Belivuk je govorio, a onda su novinski natpisi potvrdili da samo što su oni govorili, eto, će Filip Korać, Kaljarci, druga banda, da ih otruje. Pa mislim, jasno je ko je to pokušavao i ko to može. Naravno, ja sam tome izašao, više puta govorio, imate na mom YouTube kanalu Srđan Nogo, gde sam objavljivao emisije, ima i o slučaju Belivuka dosta toga. Evo, sad ćemo neke stvari ovde proći. Ljudi kažu, da, ali Belivuk, znate, ne može da bude svedok saradnik, je li tako? Zato što je on šef kriminalne grupe. I to je sad narativ koji postoji i kod medija, i kod analitičara, i kod političara. Samo bih ja postavio pitanje, čekajte, čekajte, a ko je Veljka Belivuka proglasio šefom te kriminalne grupe? Tužilac Mlade Nenadić, je li tako? Specijalni tužilac za borbu protiv organizovanog kriminala. A ko je Mlade Nenadić? To je onaj advokat iz Čačka koji je preko svog zemljaka i prijatelja Ace Đorđevića dobio pitanja unapred da bude najbolji na testu da bi ga izabrali, jel te, za tužioca. Znači, vezan za Stepanovića, za Lončara, za Đorđevića, za tu ekipu. Znači, naprednjaški kadar. I sad je on rekao, jel te, da je Veljko Belivuk šef kriminalne grupe. Pa nije Veljko Belivuk šef kriminalne grupe. Šef te kriminalne grupe je onaj ko organizuje, ko ih je napravio, ko im izdavao naređenje. To je Aleksandar Vučić. Evo odmah dokaz da nam da. Šta su rekli u iskazu tužilaštvu? Znači, vraćamo se na jul mesec prošle godine, u iskazu tužilaštvu Miljković i Belivuk. Oni su rekli da su između ostalog ostavili oružje, jel te, u Jajincima. Znači, sećate se afere atentata na Aleksandra Vučića, to je vjerojatno i najozbiljnija afera atentata, oružje u Jajincima. Pa nije, nije. Bio je državni udar, ne ide Vučić u Kinu, bit ćeš ubijen. Ali, evo sad mu opet prete. Sad ću vam kažem. To je bio jedan u nizu stotina atentata. Ali, pustite medijski. Policijski rad i najviše država reagovala na to. Evo, imate Igora Marinkovića, voditelja, vaše kolegu sa Helm Kasta, koji je u emisiji javno govorio da je i on bio zvan na razgovor povodom tog slučaja, zato što ga je bazna stanica uhvatila negde, znači ta u Jajincima, da je prolazio tuda i onda su i njega zvali. Znači, to je jedini put da je država ozbiljno reagovala i radila, ali tako? E, u tom iskazu tužilaštvu i ovome što je do sad govorio Veljko Belivuk i Marko Miljković, jedino su to slagali. Znači, slagali su da su oni postavili oružje u Jajincima. I to su smišljeno slagali. To znaju Vučić da su slagali. Nisu oni ti koji su postavili oružje. Znate ko je postavio oružje u Jajincima? Alan Kožar i Damir Hadžić. Oni su postavili oružje u Jajincima i istraga ih je teretila. Znate, vi imate čak i u novinskim natpisima, ali policijskim radom i saznanjima su oni lica koje su bila osumnjičena da su oni ostavili oružje. Imate Sinišu Milića Bosketa, koji je 8 puta bio lociran, znači da je prolazio pored kuće Aleksandra, odnosno porodične kuće Vučića u Jajincima,
Pa je bilo da je on nije očekivao i nije spremao atentat na Vučića, nego čak je dovođen u vezu Andrej Vučić, da su njega teli, jel te, u toj akciji da likvidiraju. Znači, to je bio najozbiljniji slučaj. Zašto je to Belivuk uradio? On je svesno poslao poruku. Ti znaš ko je naručio ubistvo i zbog čega Alana Kožara i Damira Hadžića. Oni su ubijeni 28. jula 2020. godine u Grčkoj, na ostrvu Krf. Znači, Belivuk je organizovao to ubistvo, ali zna se ko je izdao naređenje. Izdao je naređenje Aleksandar Vučić i Andrej Vučić. Znači, direktni nalogodavci ubistva Alana Kožara i Damira Hadžića, Alan Kožar, Barska grupa, znači povezivan sa Škavljarcima i tim klanom, su ubijeni po nalogu Aleksandra Vučića. Imate pismo Čabedera. Sećate se da je Vučić prvo govorio, Čabeder je najsmešniji ubica plaćeni na svetu. On je ostavio toliko tragova, DNK, materijala, Bože, kao kakav je to kreten. Pa je onda bilo, Čabeder je trebao mene da ubije. Je li tako? Tad više nije bio najsmešniji ubica. I onda je prošle godine, prošlog leta, Čabeder pisano se izjasnio, on je osuđen na doživotne dve robije u Mađarskoj. Izjasnio se povodom ubistva Nebojše Markovića, za što mu se sudi u Beogradu. Pisano se sudu izjasnio i u tom svojoj pisanoj izjavi on je naveo da je Alan Kožar od njega tražio da ubije Aleksandra Vučića. Znači, u Sarajevu su organizovali sastanak. Čabeder je hteo, jel te, u toj pisanoj izjavi, kako sam navodi, hteo je da kaže Kožaru da su te spekulacije, da on je treba njega da likvidira netačno, i on mu je rekao, eto, da dokažeš lojalnost, treba da ubiješ Aleksandra Vučića. I Čabeder je to odbio. Pa je zbog toga Kožar mu rekao, ti si mrtav čovek, pa je, kako kaže sam Čabeder, pokušao dva puta, jednom u Amsterdamu, drugi put u Budimpešti, i Nino Konstantinović, koji se vodi kao mrtav, onaj pripadnik zemunskog klana, mu je upao u stan koji je iznajmljivo u Budimpešti, pucao je jednom, promašio, oni su se tukli, pištolj je zakočio, ovaj se tako spasao. Znači, sve to imate, znači, u zvaničnom pisanom iskazu Čabedera povodom suđenja Nebojši Markoviću. Nebojšu Markovića kaže da je likvidirao zato što je on bio umešan u logistiku i transfer novca u organizaciju njegove likvidacije u Budimpešti. I Vučić se izjasnio o tom pismu i rekao, eto vidite, znači, dokaz da su hteli da me ubiju. Znači, nesporno, Alan Kožar i Damir Hadžić. Nino Konstantinović iz Zemunskog klana. Nino Konstantinović iz Zemunskog klana, koji je nestao od Sablje i vodio se praktično u bakar u javnosti, ali kao policija, te je mrtva, pa te je plaćeni ubica, to niko ne zna, ali prosto od Sablje niko nije nikad čuo ni video Nina Konstantinovića. Kalinić je u svom iskazu na sudu teretio Simovića da ga je ubio, raskomodo i zakopao negde na autoputu u Hrvatskoj, ali su Hrvati odradili tu lokaciju, nisu našli nikakve ostatke i tragove. To je jedino, eto, pominjanje u sudskim predmetima Nina Konstantinovića od Sablje do danas. I evo, Čabeder koji je izjavio da ga je video da je pokušao da ga ubije Nino Konstantinović u Budimpešti. E, znači imate Damira Hadžića i Alana Kožara koji su ostavili oružje, koji su povezani sa Sinišom Ilićem Bosketom. Kako su ti ljudi prošli? Sad, kad imate slučaj atentata na nosioca najviše državne vlasti, kakav jeste predsednik Republike, kako država treba da reaguje u toj situaciji? Uhapsi, odredi pritvor i sprovede istražne radnje, jel tako? Oni jesu bili hapsili Bosketa, jesu prozivali, govorili, pošto Kožar i Hadžić nisu bili dostupni našim organima gonjenja, pominjali u medijima. Ali nikakve istrage ozbiljne nije bilo. Siniša Milić nije bio u pritvoru. Oni su pušteni. Kako su prošli? Siniša Milić je ubijen, ako se ne varam, 2019. godine. Raznet je kod autokomande dignuti u vazduh. Znači, Vučić je pobio sve svoje atentatore. Znači, raznet je u vazduh. Za to ubistvo je osumnjičen Darko Dulović. Darko Dulović je se nalazio, tad je bio označen kao izvršilac, nalazio se na izdržavanju kazne, iz Beograda je čovek, nalazio se na izdržavanju kazne za trgovinu drogom u Crnoj Gori u Spužu, neke 2,5 godine je dobio, i tužilaštvo je otišlo, uzelo iskaz kod njega u sudu, on se branio, dok je bio u pritvoru tada, on se branio ćutanjem. Osuđen je u Crnoj Gori, izdržao kaznu proteranja iz Crne Gore i prošle godine dolazi u Srbiju. Za njim je raspisana potraga. Međutim, u sistemu MUP-a, znači MUP nije uneo u kompjuter potragu koju je sud raspisao za Dulovićem, i Dulović nesmetano ulazi u Srbiju, i posle 4,5 meseca, kad je krenulo negde decembra meseca prošle godine suđenje za ubistvo Siniše Milića, konstatuje se da je Dulović napustio Srbiju. Znači, bio je ovde 2-3 meseca, završio poslove koje ima i otišao je preko. Zato što neko nije. Sad zamislite ko je toliko moćan u MUP-u i sa kojim razlogom da unese u sistem MUP-a u evidenciju da je potraga
raspisana za Dulovića. Jer on, Crna Gora ga, znači, sprovede policija njihova do granice sa Srbijom i protera ga, preuzima ga naša policija i naša policija ga pušta, jer u kompjuteru kad ukucam u sistemu Darko Dulović mi nije na potresi nikakav problem, ti si odležao svoju kaznu i ideš slobodno. Ali u tom trenutku on osumnjičen, kasnije prekvalifikovan za učešće u ubistvu Siniše Milića, za njim je potraga raspisana, samo nije unet evidenciji MUP-a. To je neko mnogo moćan mu pomogao da spreči da unese evidenciju. Opet se vraćamo, znači, ubistvo Kožara i Hadžića organizovano na Krfu, pripisivalo se navijačkoj grupi Rada da su izvršioci, a da je organizator Veljko Belivuk. Crna Gora vodi istragu, pošto se radi o crnogorskom državljanju, mislim da je Kožar crnogorski državljanin, da je Hadžić, ne znam da li ima njihovo državljanstvo, ali on je rodom iz Srbije. Taj postupak se vodi, Belivuk je osumnjičen kao organizator, ali se postavlja pitanje ko je naručilac. Znači, direktni naručioci su Aleksandar i Andrej Vučić. Sad ja postavljam pitanje, znači, da li je, kažu, ne može Belivuk je organizator. Pa nije organizator onaj koji je organizovao ubistvo, nego onaj koga je naredio. Znači, jasno je da je nalogodavac, taj koji određuje ko će biti živ, ko će biti mrtav, čovek koji vodi kriminalni klan. Tako da Belivuk nije šef kriminalnog klana. I on može da odgovara. Odnosno da može da bude svedok saradnik. Taj status može da dobije. Bez ikakvog problema Belivuk sutra može da izađe. Kažu ljudi, ubio je. Pa jeste, ali je omogućio da se reše. Evo već imamo tri, imamo i četvrti. Ja sam o tome govorio na svom YouTube kanalu. Četvrti slučaj atentata na Vučića, odnosno atentatora. Opet, gle čuda, i taj čovjek mrtav. Znači, kolona koja je Bentleyem na Topčiderskoj zvezdi presretnuta kad Vučić izlazi iz vile Bokeljke gde boravi. Kad izlazi, išao je na Topčidersku zvezdu, mora da izađe i sasekla ga je kolona, njegovu kolonu sasekao je Bentley, u kome je bio Luka Radulović, takođe lice koje se u policijskim evidencijama vezivalo za pripadnost Škaljarskom klanu. Samo je uhapšen, odmah je pušten, provlačen je kroz medije kao atentator i kako je prošao? Ubijen je isto 2019. godine kod Brankovog mosta. Znači, zanimljivo, svi ljudi koji su dovođeni u vezu sa atentatom Aleksandra Vučića su ili ubijeni, ili su u zatvoru, kao Čabader, na primjer, kao Belivuk i Miljković sada. Ne zaboravite da je Vučić pričao i da su Belivuk i Miljković stali da ga ubiju. Pa on je pokušao da ih ubije 4 puta. Na kraju pokušavaju pritvoru. Pa, dan pred hapšenje. Znači, kada nisu uspeli atentat u Crnoj Gori, jer je nezgodno, zamislite da ubiju Belivuka ovde. Svi znaju Belivuka pokriva država, pa da ga je država ubila. Kada nisu hteli da ga ubiju u Srbiji, poslali su ga u Crnu Goru da ga ubiju, Amerikanci su ispratili cilje, rekla ne može, Crnogorci sprečili likvidaciju, Belivuk se vraća, onda ga ovde hapse, između ostalo da ga isparanojišu, da je ugrožen i imao je prijateljski savet, beži u Republiku Srpsku i videli ste i u medijima da je bilo, on je kao veče pre toga trebao da se organizuje transport preko Drine, ali je Belivuk odbio da beži jer je znao da mu je to na Vlakuša da bi se udavio i isplivao bi kod Cvija i oni Miljkovići. I onda je on ujutru uhapšen, Amerikanci su ga uhapsili, sklonili Vulin i očekivao drugu vest. Zato se iznenadio kad je bilo hapšen, očekivao je da mu novinari kažu da su pronađeni mrtvi Belivuk i Miljković. A nikako da su uhapšeni. I sad, zver koja je saterana u ćošak, pa naravno da će da se bori za sobstveni život. I šalje poruku Aleksandru Vučiću, ja ću da robijem za to oružje. Ti znaš da ga ja nisam postavio. Što ne izađe Vučić i ne kaže, čekajte ljudi, to levo, vidite da je Belivuk lažao. Pa svi znaju da su to postavili Kožar i Hadžić, pa tu ga čeka Belivuk i kaže, pa dobro, znači neću da ležim za to, nego ćeš da me sudiš, sad ću ja da kažem da si ti naručilac ubistva. Sad ja postavljam pitanje, evo, kažu ljudi, on je organizovao direktno likvidacije, kako može da bude svedok saradnik, kako može da izađe. Pa jeste, ali zamislite kad vam šef da nalog da nekoga ubijete. I vi šta ćete vi da kažete, vidi neću. Evo sad dođe neko i kaže, Ljubo, ubi Srđana Noga kad ti dođe u emisiju. Kažeš, neću. I sutra neko te ubije Srđana Noga i ti znaš ko je naručilac. Ti kad odbiješ, pa kako ćeš da prođeš? Imate dobar film, mislim. Film koji je priručnik za kriminalce širom sveta. Namerno je tako i snimljen da im bude kao što smo mi snimali Južni vetar, to je davno već snimljeno. Jedan od filmova koji tome služi je Scarface. Kako je platio glavom Tony Montana, Al Pacino, glavni lik u tom filmu. Kada Sosa, koji je gazda, jer on ga snadbeva robom, on je iznad, on nije trebao ni da ubije onog čoveka koji ide u Ujedinjene nacije, onog političara iz Bolivije. On je samo trebao da ubistvo kog je Sosa poslao, vozi kolima. I kad nije to odradio, platio je glavom. Sad, zamislite, Vučić kaže, Belivuku reši Hadžića i Kožara. Hadžića i Kožara. Znači, ako ga ne rešim, znam da sam mrtav.
Ko je onda tu šef? Ko je onda glavni u mafiji? Drugo, nije Vučić rekao, idi ubij ih. Rekao, idi reši ih. To se u žargonu tako rešava. Sad zamislite, ko je Veljko Belivuk? Pa nije on profesor univerziteta. Pa kako da ide da rešava? Da ode i kaže, znate, gospodine Kožar, gospodine Raduloviću, gospodine Miliću, poslao me gospodin predsednik, najdublje je zamolio, eto, ako biste vi mogli sa tim vašim ponašanjem da prekinete. Pa mislim, kako bi prošao, brate, naduvo bi njega i predsednika i još bi potegao oružje na njih. Mislim, jasno je da Belivuk kako rešava stvari. Kad kažeš reši, brate, čovjek reši onako kako zna i kako se u tom svetu rešava. Ali je to problem kad država tako rešava. Znate, država treba da hapsi, da procesuira i da se na taj način bavi. Ali Aleksandar Vučić je mnogo gledao Kuma, to je njegov omiljeni film. I on se ponaša kao Don Vito Corleone, mislim. On je kao mafijaš, znači on je šta, na čelu kriminalnog klana. Nezgodno je, zamislite da se vodi sudski postupak, recimo, za pokušaj ubistva Andreja i Aleksandra Vučića od strane Kožara, Hadžića i Siniše Milića. Sad, ključna stvar je motiv. Što bi oni pokušavali tako nešto? Pa zato što je to kontrabanda. Znate, Andrej Vučić je na čelu suparniče kriminalne organizacije, uzu ih je pod svoje i sa njima radi. Jel tako vam sad kaže, znate, mi radimo 500 kila kokaina mesečno, ali vidite, Andrej, znači, kvari poslove zato što gura druge i oni rade toliko i toliko. Gde da se to otvori na suđenju, mislim, skandal i haos i zato se to rešava na kriminalan način. I to vam je ključni problem Veljka Belivuka i njegovog suđenja. E sad imate, Vučić pokušava, on je nagurao svoje medije, to su oni tobožni opozicioni mediji, Krik, Nova S, Newsmax, koji su se bavili slučajem Belivuka, radi kontrole štete. I setite se kad je bio iskaz u tužilaštvu. Prvo im je trebalo jedno, dve, tri nedelje da Belivukov iskaz objave, a iskaz Marka Miljkovića nismo videli više od 4 reda iskaza koji je dat tužilaštvu. Znači, Newsmax Adria je objavila samo sliku, 4 reda i time se bavilo. On je imao iskaz na 7 ili 8 strana dat. Znači, mi to nismo videli. Sada, iskaz u tužilaštvu povodom proširenja optužnice od 7. februara, mi smo videli tek nedavno. Prvo je morao novinar Predrag Popović da izbaci deo toga. Znači, kada on komentariše da mu Vučić peva u Grafičaru, a sada dio. A kad ja njemu otpevam, bit će mu kraj. Na suđenju ja nisam klošar kon, kako je rekao. Tek pošto je Predrag Popović na društvenim mrežama izbacio taj deo iskaza, ceo iskaz je objavila Nova S. Znači, to je klasično doziranje informacija da Vučić ima vreme da sanira štetu. Ali nije niko budala, misli da tako iskontroliše priču. Naravno da neće moći da iskontroliše i to je, ponavljam, jedan ogroman problem. Jer morate ljudi da shvatite, to sam ja i pričao. Znači, optužnica nije Velja budala, on vidi da je optužnica tanka i klimava i nikakva. Znači, imate Sky aplikaciju koja nije otlična. Fotografije koje postoje u predmetu ne mogu biti dokaz na sudu. Imate svedoke saradnike koji su tanki, truba, neverovatne. Imate Bojana Hrvatina, prvog svedoka, znači koji je dokazano laže, ja sam mu razbio iskaz. Znači, kad je rekao da je novac za likvidaciju, ja mislim, Radojevića primio u kući Darka Šarića u Omladinskoj na Dedinju, otišao sam, snimio kuću iz drona, sam je snimio, sa ulice sam je snimio za pečaćina. Tu je kuću održala država 2011. Za pečaćina nema struje, zarasla u rastinje, niko tamo nije ušao. A on je tu tobož bio sa advokatom Lazarevićem i tu su živjeli Velje i Mare, znate. I tu je primio novac. Tu sam ga rasturio. Znači, Hrvatin je, evo, kažu, ne možete svedok saradnik koji je lično počinio ubistvo. Pa to nije prvi slučaj, evo, sam Hrvatin. Počinio je prvo ubistvo pre više od 10 godina. On je odležao za to, ali on je jedno drugo... Za Bojana Majića. On jedno drugo ubistvo pokriva sa ovim svedočenjem kao svedok saradnik. Znači, ne mislim ja na ubistvo Majića, neko i Hrvatinje izvršila jedne likvidacije. I sad sa svedočenjem svojim on pegla to svoje krivično delo. Ali imate i ranije, imate Bagzija, imate Čumeta, organizator kriminalne grupe. Znači, njegova žena tvrdi da je on učestvovao, da je on u stvari ubio Šempa. Ali on je dobio taj status. Tako da i Belivuk može da dobije bez ikakvih problema taj status. I sad vratim se na optužnicu. Imate drugog svedoka. Znači, Hrvatinov iskaz rastureno, on je definitivno jedino što je, ajde da kažem, logično i tačno govorio, jeste otmica Gorana Veličkovića, ali nije prisutan na likvidaciji Gorana Veličkovića. Drugi vam je svedok, nedavno ovaj Spasojević, isto pripadnik grupe, 3 puta pokušao da se ubije u pritvoru. Znate vi koliko je to tanko na staklenim nogama. Nije vođen u bolnicu, nego je ostavljan u pritvoru, pritiskan i na kraju je potpisao sporazum. To će svaki advokat da uništi na sudu. Imate kontaminaciju dokaza.
Pa vi u emisijama odlično insistirate, znači, to su svi zaboravili, na ćevapima. Gledam da postavljate pitanje i bravo za to. Jer treba insistirati na postavljanju takve pitanje, jer se tu razbija sva nelogičnost. On je toliko, Aleksandar Vučić, skandale pravio i govorio o melju ljude u ćevape, u ćevapa nema u optužnici. Kao što, ne znam, ima ona fotografija, na tome Predrag Popović insistira. Imate fotografiju jednu od žrtava. Ali ima je u izjavama predsednika koji je jedan jedini čovek za sad u Srbiji koji zna za te ćevape. Tako je, jedini čovek koji, da li su mleli ljude, nisu, to treba tek da se utvrdi, vidjet ćemo. Ali je suština, a Vučić kaže da jesu. Ćevapa nema nigde. Pa pazite, on je mislio da je Cvijan u ćevapima, pa mu se pojavilo Cvijanovo telo.